Poslanica Rimljanima svetog apostola Pavla, 9. glava. Ko su pravi Izraeljci? Priziv neznabožaca u narod Božji po milosti Božjoj. Tuga za Izraeljom. Istinu govorim u Hristu, ne lažem, to mi svedoči savest moja Duhom Svetim, da mi je vrlo žao i srce me moje boli bez prestanka, jer bih želeo da ja sam budem odlučen od Hrista za braću svoju, srodnike moje po telu, koji su Izraeljci, čije je usinovljenje i slava i zaveti i zakon i bogosluženje i obećanja, čiji su i oci, i od kojih je Hristos po telu, koji je nad svima Bog blagosloveni u vekove. Amin. Bog ostaje veran obećanjima. Ali ne kao da je propala reč Božja, jer nisu svi Izraeljci koji su od Izraelja, niti su svi deca koji su seme Avramovo, nego u Isaku će ti se nazvati potomstvo. To jest, nisu ono deca Božja što su po telu deca, nego se deca obećanja računaju u potomstvo, jer je ovo reč obećanja. U ovo vreme doći ću i u Sare će biti sin. A ne samo ona, nego i Reveka, koja zače od jednoga, od Isaka, oca našega. Jer dok još deca ne behu rođena, ni učinila dobra ni zla, da ostane onako kako je Bog po izboru odredio, ne zbog dela, nego zbog onoga koji priziva, reče joj se. Veći će služiti manjemu. Kao što je napisano, Jakova zavoleh, a Isava omrzoh. Bog nije nepravedan prema Izraelju. Šta ćemo dakle reći? Zar ima nepravde kod Boga? Nikako, jer Mojsiju veli, pomilovaću koga pomilujem i sažaliću se na koga se sažalim. Tako, dakle, nije ni do onoga koji hoće, ni do onoga koji trči, nego do Boga koji miluje. Jer pismo govori Faraonu, baš zato te podigoh da na tebi pokažem silu svoju i da se razglasi ime moje po svoj zemlji. Tako dakle, koga hoće pomiluje, a koga hoće otvrdoglavi. Reći ćeš mi, zašto onda ukorava? Jer ko se suprotstavio volji njegovoj? A ko si ti, o čoveče, da se prepireš sa Bogom? Zar rukotvorina govori majstoru svome, zašto si me tako načinio? Ili zar lončar nema vlasti nad glinom, da od iste smese načini jedan sud za čast, a drugi za sram? A šta ako Bog, hoteći da pokaže gnev svoj i da objavi moć svoju, podnese sa velikim strpljenjem sasude gneva koji su spremljeni za propast, da bi objavio bogatstvo slave svoje na sasudima milosti koje pripravi za slavu nas koje i prizva, ne samo od Judejaca, nego i od neznabožaca. Kamen spoticanja. Kao što i govori kod Osije, nazvaću narodom svojim narod koji nije moj i nemilu milom. I bit će da na mestu gde im je bilo rečeno, vi niste moj narod, tamo će se nazvati sinovi Boga živoga. A Isaija viče za Izraelj. Ako bude broj sinova Izraeljevih kao pesak morski, ostatak će se spasti, jer će izvršiti brzo reč svoju po pravdi, izvršit će Gospod brzo reč svoju na zemlji. I kao što proreče Isaija, da nam Gospod Savaot nije ostavio potomstvo, postali bismo kao Sodom
i slični Gomoru. Šta ćemo dakle reći? Da neznabošci koji ne tražiše pravednost, postigoše pravednost, ali pravednost od vere, a Izrael tražeći zakon pravednosti ne postiže zakona pravednosti. Zašto? Zato što ne tražaše od vere, nego od dela zakona, jer se spotakoše o kamen spoticanja, kao što je napisano. Evo, stavljam u Sionu kamen spoticanja i stenu sablazni i svaki koji u njega veruje neće se postideti.